Sad kad krenemo sa Čuhakom, mi sad govorimo, znam i sve. Ništa i ne bez brige. Dajem lillahi l-Fatiha. Ne može tako da... Hvala, jer sam jutrom što malo prije već opravo se. Ovam ruku. Ovam ruku.
Ne, preko. Ide, dajte mi, ovako kako su. Ne, okreni, okreni to. Ne, ne, baš ne smije preko. Ne, moraš izaći. Preko kadora ne ide. Kad moraš izaći, daj, daj sad. Tam. Aj, plako, molite. Ne možeš stajati zato što je zemlja. Sigurno. A tako, korona će se. Plako, jednako je. Et vidiš, zemlja će se uronit. Nemojte. Pa nemojte, blizu pol metra. Molim vas, kabor ode. Nek malo gurno ovu dasku. Visi dasku. Ne budu me već ono da treba malo pomoći. Ne smijem ja. Čekaj, mora daska vas pomaknuti dole. Kreće sve. Ne, tako, mora. Ništa ne dirajte, nemojte to raditi. Dajte, sve skoči. Okej. No šta, evo, dobro se sve riječi. الذي قال في كتابه الكريم كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم القيامة شفيعة وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا Allahumma